priča o devojčici koja se zvala Suzi. Suzi je u jednom trenutku bila zajedno sa svojim roditeljima. I nešto se dogodilo, ona se nešto zagledala, a i roditelji su nekako, gledali izloge. Masa ljudi odjednom tu prolazila i ona je pogledala levo, desno, okretala se i vidi nema tate i mame. Šta rade deca kada vide da nema tate i mame? Plaču. I ona je, sela dole i počela da plače i da plače. I tu su ljudi došli i pokušavali su i da je upitaju nešto, ali nisu nikako uspevali ništa. Ona je samo plakala. Onda je došao jedan policajac, kleknuo je na svoja kolena, došao je tu kod nje i kazao je: kako se ti zoveš? Kaže: Suzi. Dobro. A kako ti je prezime? Ne znam. Dobro. Koliko imaš godina? 3. Dobro. Da li znaš ulicu u kojoj živiš? Ne znam. I sad policajac gleda. Nešto se dogodilo kao što vi imate. Pogledao je gore i kazao: Suzi, jel vidiš tamo onu crkvu? Jel vidiš tamo onaj krst? Ako ja tebe dovedem do tog krsta, da li ćeš ti znati odande da nađeš put do tvoje kuće? I Suzi je otvorila oči i kazala je: molim vas, odvedite me do krsta, odande ja znam put do svoje kuće. Je li ima ovdje poruka za nas? Kako doći do svoje kuće, do svog pravog doma? Samo preko krsta. Na krstu se nalazi mir za nas. Na krstu je oproštenje. Na krstu je sigurnost. Na krstu je pokazana ljubav. Na krstu je omogućen večni život.